sastanak je svakog jutra u... 7.20, pošto je bilo 20 ponija u prvobitnoj počasnoj straži koju su postavili Wonderbolti. Tako je. Znam da si videla smeštaj na akademiji, ali ovo su zvanične barake Wonderbolta. Koje je izgradio admiral Fairweather lično? Ne zaboravi glavno pravilo, Novajlio. Uvek proveri obe strane pre prelaska piste. Naravno, ali ovde nema nikog. Biće. A i većina Wonderbolta voli da se pojavi iznenada. Zato budi oprezna. Važi, nema problema. Wow, je li to kapa generala Flasha? I prvobitni grb sa motom Wonderbolta na njemu. Altius Volantis, vidi se više! Wow! Sjajno. U redu, Novajlio. Imamo nastup za dva dana, što znači da moraš da vežbaš i sve snage da naučiš tačku. Imaš 5 minuta da se obučiš i da dođeš napolje da upoznaš ostatak tima. Razumem! Naučit ću sve poteze do kraja dana. Nadam se. Svi želimo da ostavimo odličan utisak. Izgledam sjajno. Dakle, vreme je da izvedeš prvi let kao član Wonderbolta. Bez brige. Treba samo da se pojavim i obarim ih s nogu. U redu, Wonderbolti. Spremite se da upoznate svog najsjajnijeg člana. Wow, najmoćniji ulaz na Vajlije svih vremena. Jesi li dobro, Rainbow Dash? Bolje joj stoji Rainbow Kanta. Rainbow Kanta. Rainbow Kanta. U redu, škola letenja. Spremite se za Rainbow Dash. Preći biti Rainbow Kanta. Rainbow Kanta. Rainbow Kanta. Rainbow Kanta. Rainbow Kanta. Rainbow Kanta. Hej, zaleteli ste se na mene namerno. Netačno. Zaboravila si prvo pravilo, Novajlio. Uvek proveri ove strane pre prelaska piste. Da, ali samo sam vas testirala. Da. Jesi baš, ha? Dosta je bilo. Dobro je što niko nije povređen. Imamo dosta da radimo, zato počnimo što pre. Prava amaterska greška, Kanto. Bila si sjajna. Više, Kanto, raspiješ formaciju. Pazi levu stranu, Kanto! Bliže, Kanto, približi se! Ne zovem se Kanta! O, jesi sigurna? Hej, Kanto, znam da je danas bilo gadno, ali ne brini, savladat ćeš sve na kraju. Gadna? Ma daj! Ako mogu da izvedem sonični let, mogu da naučim i ovu tačku. Sutra ću je izvesti savršeno. Možda čak i ubaciti neka poboljšanja. Rainbow Dash, ovamo! Evo me! Drago mi je što si još tu! Stvarno? Hoćete možda neke savete kako da poboljšate nastup? Ne, hvala. Znam da si rezervista već neko vreme, ali mi imamo par pravila koje treba da znaš. Naprimjer, da najgori letač mora da očisti ceo centar. Na posao, Kanto! Ne zovem se Kanto.